Опыт, опыт! Здраво, я за Пепа Праси! Здраво, я за Пепа Праси! Опыт, опыт! Možda bi trebalo da snimimo nešto novo. Znam, neka tata prase izađe, a mi ćemo da snimimo film. Ovo da! Tata prase mora da sačeka u kuhinji dok mama, Pepa i George snimaju tajni film. Nemoj da viriš, tata prase! Svi moramo nešto da izvedemo. George, hoćeš ti prvi? Jeste li spremni? Mogu li da uđem da pogledam film? Završili smo! Sada možeš da uđeš! George je napravio film, a i Pepa je. Hajde da prvo pogledamo George-ov. Dinosaurus! George se pretvara da je dinosaurus. To je baš strašan dinosaurus. O bože, George se uplašio. Nemoj da se plašiš, George. To na TV-u nije pravi dinosaurus. To si ti. Dinosaurus. Hajde da sada pogledamo Pepin film. Ho, ho, ho! Ko bi to trebalo da bude? Ja sam tata prase. Oh, oh, oh! A, shvatam. Stomak mi je mnogo prevelik zato što jedem mnogo maminih kolača. Moj stomak nije veliki. Svi su došli da vide školsku predstavu. Dame i gospodo, dobrodošli na predstavu Mala crvenkapa. Prvo ćemo da se upoznamo sa glumcima. Ne. Molim vas, molim vas. Fotografisanje je zabranjeno zbog glumaca. A sada počinje naša predstava. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Bravo, Deni! O bože, Deni je zaboravio šta treba sledeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar. Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa! Tata, ne smeš da fotografišeš. Ups. Izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne izgledaš kao moja baka. Imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da. Ti si veliki strašni vuk. O, pomoć, o, pomoć! Mama prase i Pepa se nalaze u gospođe Zekinoj prodavnici cipela. Zdravo, gospođo Zeka. Zdravo, mama prase. Htele bismo da kupimo nove cipele za Pepu. Crvene cipele. Sigurna sam da ćemo naći neke lepe cipele, Pepa. Crvene. Molim vas. Crvene, naravno. Wow. Nove crvene cipele. George i tata prase igraju dame. Au, svaka čast, George. Tata, tata, vidi moje nove crvene cipele. Crvene su. Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami.
ali na nogama još uvijek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hlebom. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko. Nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Oh, osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene. Nadam se da oso neće ubosti tatu. Sklanjaj se, davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. O Bože, mislim da ne bi tako trebalo da zvuči. George želi da pokuša. Drži ovako, George. Ni to ne zvuči kako treba. Violina je preteška za sviranje. Pepa, možda će ti bubnjevi ići bolje. Hvala ti, tata. To zvuči bolje. Pepa voli da svira bubnjeve. Ho, divno! Da, veoma lepo zvuči. Ovo je tata Prasetova stara harmonika. Ovo sam svirao mami Prasetu kad smo se upoznali. O, tata Pras, sećaš se te melodije? I George želi da svira harmoniku. Jesi li siguran, George? Harmonika je prilično komplikovana. George, harmonika je komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umjela da sviram. To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja. Ni to ne zvuči kako bi trebalo. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa Prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da si igra.
sam leptir. Ti moraš da puteš nešto drugo. Znam! Možeš da budeš crv. Gledaj, gledaj! Ja sam leptir! O, Bože. George ne želi da bude crv. Želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. George, hajde da se obučemo i pretvaramo da smo mama i tata. Evo ti tatin šešir. Evo ti tatin kaput. Zdravo, tata prase. Sada je red na mene. Ovo je mamina haljina. A ovo je mamin šešir. Tata prase, gde su ti cipele? I meni trebaju cipele. Sada sigurno izgledam lepo, baš kao mama. Pepa je pronašla maminu kutiju sa šminkom. Aha! Malo pudera. Divno! Sada karmin. Kako je lepa mama prase! Hajdemo, tata prase. Vreme je da krenemo na posao. Mama prase radi na svom računaru. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Molim? Samo sam se pozdravila sa vama. Ja nisam Pepa prase. Ja sam mama prase. Pa da, zdravo, mama prase. Zdravo? A ovo je tata prase. George. Pozdravi tebi, tata prase. Izvinite me. Ali imam da obavim mnogo posla. Halo? Da? Završite ovo i ono. Ne, doviđenja. Ovo malo seme će izrasti u malo drvo jabuke. Ovakvo. A to malo drvo jabuke će izrasti u veliko drvo jabuke. Ovakvo. A unutar ove jabuke nalazi se još semenja. Za pravljenje novih jabuka. Tačno tako. Deko, Deko, hoću ja da zasadim seme. Da li bi želela da zasadiš seme jagode? Da, molim te. Ovo seme će da izraste u prelepu jagodu. Prvo napraviš malu rupu. Onda u nju stavim seme i pokrijem ga zemljom. Hoćeš da ga zalijem umjesto tebe? Ne, ne. Hoću ja da ga zalijem. Dobro. I sada čekamo da izraste. Pepa i George čekaju da seme izraste. Ali ništa se ne dešava. Moraš da budeš strpljiva, Pepa. Treba će mu puno vremena da izraste. Pepa, George, vreme je da krenemo kući. Ali čekamo da izraste moja jagoda.
A jagode su za čaj. Ne brini, Pepa. Sljedeći put kad dođeš, seme će da izraste u voćku. Mnogo jagoda. Da. Idemo, Pepa. Zdravo, zdravo, deko. Zdravo, jagodo. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se. Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. E, pazite na moju bundevu. Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata. Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđe uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Ajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da. Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu. Mogu, mogu. Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini. Držim te. Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim. O, Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O, ne. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite na veliku blatnjavu baru. Pepa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskačemo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tata. Mama prase i Pepa se nalaze u gospođe Zekinoj prodavnici cipela. Zdravo, gospođo Zeka. Zdravo, mama prase. Htele bismo da kupimo nove cipele za Pepu. Crvene cipele. Sigurna sam da ćemo naći neke lepe cipele, Pepa. Crvene. Molim vas. Crvene, naravno. Wow. Nove crvene cipele.
George i tata prase igraju dame. Au, svaka čas, George. Tata, tata, vidi moje nove crvene cipele, crvene su. Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami, ali na nogama još uvek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Wow! Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože, ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da puzemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco. O, Bože, svi ste tigrovi. A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Wow, sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože, ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da puzemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco! O, Bože, svi ste tigrovi. A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je.
Moramo Đorđu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown Medved je rekao da moraš malo da miruješ, Pepa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown Medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me poseti Suzi ovca? Suzi ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi ovce. Ne. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Ne. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown Medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra. Da li si stvarno bolesna? Jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown Medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posetim. Ne. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi ovca je došla da poseti Pepu. Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su takođe Deni Pas i Rebeka Zeka. Zdravo, Pepa! Zdravo! Kako se osjećaš? Nisam dobro, Suzi. Moram da ostanem u krevetu. Šta možemo da učinimo da ti bude bolje? Možete da mi donesete sok od pomoranče. U redu. Izgleda da Pepa baš uživa. Hvala ti, Suzi. Da li ti je malo bolje? Malo. Deni, pitaj moju mamu da li mogu da dobijem malo sladoleda. Rebeka, možeš li da mi doneseš malo cveće iz bašte? Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože. Nije smešno. George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo. O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. Izvini, George. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože. Nije smešno. George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo.
O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. Izvini, George. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Teta prase je dovela Chloe da provede dan u Pepinoj kući. Chloe je Pepina i Georgeova rođaka. Chloe je malo starija od Pepe i Georgea. Zdravo, Chloe! Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Vidimo se kasnije. Hoćete da se igramo? Da, hajde da se igramo jurke. Pepa voli da se igra jurke. Još uvek igraš jurke. To je igra za malu decu. Igramo se jurke samo zato što se to sviđa Georgeu. U redu. Hajde da se igramo zbog Georgea. Da li igrate po pravim pravilima ili po bebećim? Po pravim? Ja ću da započnem. Pepa, ti juriš. Uhvati me ako možeš. Pepa juri. Mora da uhvati Chloe i Georgea. Ne možeš da me uhvatiš. George, tebe ću lako da uhvatim. Ti si mali. To nije fair. Ti pomažeš Georgeu. Zato što je mali. Želiš da pomognem i tebi? Ne, meni ne treba pomoć. Ja sam velika baš kao ti. Hajde onda, Pepa. Pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram Lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je Lukava lisica. A ostali se šunjaju ka njoj. Ja! Hoću ja da budem Lukava lisica. Pepa je Lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te. Pobedila sam. Mama prase će da okrene palačinku. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? To možeš da nam pokažeš kad budeš okretao svoju palačinku, tata prase. Prva palačinka je za Georgea. Mama prase stavlja malo preliva na Georgeovu palačinku. Izvanredno. Ova palačinka je za Pepu. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? Imaćeš priliku da mi pokažeš kada budeš okretao svoju palačinku. Preliv, molim. Izvrsno je. Ova palačinka je za mamu prase. Jupi! Još uvijek ih ne okrećeš dovoljno visoko, mama prase. Sljedeća palačinka je tvoja. Sada možeš da nam pokažeš kako se to radi. Izvanredno. Da li svi gledaju? Tajna za pravljenje dobre palačinke je u tome da je okreneš visoko u vazduhu. 1, 2, 3. Opla! Šašavi, tata! Možda je to ipak bilo previsoko. Šteta, to je bila posljednja palačinka. Mislim da nije problem, skinuti je. O, Bože. Tata prase ne može da dohvati svoju palačinku. Ne brini, tata prase. Mislim da znam kako ćemo da je skinemo. Hajdemo na sprat, deco. George? George, jesi li budan? Shh.
Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Teta! George, da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kif's Gate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase? Pepa, George, trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Demi plije. A sada mali skok. Pti žte. Graciozno i lepo. Pti žte. Graciozno i lepo. Pti žte. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Džordžu i meni. Doviđenja. Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Peppa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O, Bože, George je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Peppa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O, Bože. Peppa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O. Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. Da, da. Mogu li ja da držim crevo? Peppa drži crevo, a tata prase pušta vodu.
Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama! O. O, tata prase, molim te, isključi vodu! Nema potrebe za panikom! O, Bože, svi su mokri! Barem je automobil opran! Svi smo oprani! Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože. Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Ljak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George, čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Bleee. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugi. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Jupi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrijemo supu od paradajza. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti deco u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam napolju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava na polju pod zvezdama. Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam
žive u dvorcu? U dvorcu su živeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Deko prase! Deko pase! Zdravo, Pepa, George! Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za George i mene? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Ura! Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase! Hvala ti, deko prase! Ko želi da uđe prvi? Ja, ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu! Ja sam u kućici na drvetu! George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Da? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da, ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam. A koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Zdravo svima. Zdravo, Pepa. Zdravo, Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ne. Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a. Ne. Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Mjau. Zdravo, Pepa. Zdravo. Ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica. Mjau. I imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O, Bože. George se uplašio svog odraza. O, blesavi George, pogledaj, to si ti. Grr.
Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kostim. Treba nam sudija. Ja! Pošto je ovo Pepina zabava, možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija! Ja sam sudija! Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Sada Deni? Ja sam gusar. Drhti kao grana. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow, kakve lepe stvari. Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju? Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova? George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus. Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji. Ne vidim ga. Mora da je veoma mali. U stvari, Pepa, veoma je veliki. Wow. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. Pepa, ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da obuješ čizme. Izvini, mama. I George voli da skače po blatnjavim baricama. George, ako hoćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš čizme. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George! Eno velike bare! George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George! Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i George ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta.
O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljen. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. George, ti za sve kažeš dinosaurus, a dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. Šta je George dobio? Napravila sam kutiju iza George i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. Naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Pepa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće! Ne brini, Pepa. Tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti meda, potpuno je mokar. Da, siroti meda, hajde da ga osušimo. Siroti meda. Eto, Medo, potpuno si suv.
A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo...